Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Počeo je oktobar. Danas je za većinu prvi radni dan u ovom mesecu. Paprike nam već odavno mirišu, a uskoro će zamirisati i pečeni kesten. Jesen se već oblači u raznobojno požutelo lišće, pa nas od danas čak i vreme, odnosno vremenske prilike, podseća da smo već zagazili u jesen. Počinje još jedna naša emisija. Probudite se sa nama i pripremite se za nove radne pobede. A i ovog jutra su sa nama naši reporteri Sanja, Silvija i Ana. Prvo idemo do Sanje koja je negde na ulicama Beograda. Kako je, Sanja, ima li kiše? Nema kiše, Dragana, i ne miriše, boga mi, na jesen. Nekako se leto ne predaje tako lako, 16 stepeni je, a prema radarskim osmatranjima kažu da i u naredne dva sata nas očekuje suvo vreme, bez kiše, potrebno vam je nešto tanko gore, znači nije uopšte hladno toliko koliko smo se nadali juče da će to zaklađenje da stigne. Važna informacija je da trolejbuske linije 19, 20, 1, 22 i 29, kao i autobuska linija 31, ponovo se obraćaju starom trasom, a imamo i jednu sagovornicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Kažite mi, jel vama miriše na jesen? Ne, ne predaje se jesen, kao što vi kažete, ali dobro, valjda će padati kiša ovih dana, tako su najavili meteorolozi, a za sad ne. Evo, sad žurim, idem u vrtić. Gde sada žurite? Idem u vrtić, radim, već me čekaju dečice, ovako već rano. Ovako rano? Da, imamo dečice, stižu i tako. Hvala vam. Želim vam lep i uspešan dan. Hvala vam, takođe, prijatno. Evo, čuli ste i naše sugrađane šta misle i o vremenu i kuda su pošli. Toliko za prvo uključenje, pa se čujemo nešto kasnije. Sanja, hvala ti, čujemo se nešto kasnije. Izgleda da su ljudi sada već počeli da se nadaju da će uskoro doći pravo jesenje vreme i da će početi kiša. A na Ibarskoj magistrali jutros naša ekipa iz Čačka proverava da li ima gužve na putu i da li su u toku radovi zbog kojih su česti zastoji i kolone između Čačka i Gornjeg Milanovca ovih dana. Silvija, kakva je sada situacija i dobro jutro. Kiše je bilo i noćas u čačanskom kraju, ali to nije puno uticalo na stanje na putevima. Jutros nema velike gužve ovdje na Ibarskoj magistrali u Preljini, gde se inače ovih dana uvek radi na raskrsnici sa kružnim tokom, koja će biti veza sa deonicom koridora 11 autoputa Preljina-Ljig. I svi se nadaju da će uskoro brže i bezbednije putovati odavde ka prestonici i da će se izbjeći uobičajene gužve na ovoj jednoj od najfrekventnijih saobraćajnica u Srbiji. Sada nema puno vozila, ali se upravo na ovom mestu zbog radova često naprave i kilometarske kolone. Problema je bilo i na samom ulazu u Čačak. Često smo u proteklih nekoliko meseci izveštavali o radovima na mostu na Zapadnoj Moravi, ali dobra vest je da će od danas saobraćaj ponovo biti u normalnom režimu. Naime, kako su najavili iz preduzeća Putevi Srbije, radovi na rehabilitaciji mosta na deonici Konjević i Beljina su završeni i od 16 časova saobraćaj će biti normalizovan. Tako da će svi oni koji putuju ka Užicu, Zlatiboru, Crnoj Gori ponovo ići magistralnim putem, ali ne kroz centar grada, kao što je zbog zabrane saobraćaja obilaznicom bila obavezna trasa tokom leta. Evo, mi ćemo se sada uputiti ka Gornjem Milanovcu, odakle ćemo imati i neku drugu priču. Eto, nema gužve, pa da krenemo. Hvala, Silvije, čujemo se nešto kasnije. A sad ćemo čuti i detalje o vremenskoj prognozi jutro, dakle, nešto toplije nego što smo očekivali. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, dobro jutro i svim gledaocima. U većem delu Srbije, dakle, osvanulo je pretežno oblačno jutro, jer je sinoć kasno posle podne došlo do postepenog pada vazdušnog pritiska, tako da je na oblačenje zahvatilo celu zemlju. U toku noći negde je padala kiša, a negde je bilo i kratkotrajnih pljuskova praćenih i grmljavinom. Međutim, jutarnja temperatura još uvek nije u osetnom padu i, kao što vidite, ovoga jutra najhladnije je u Prištini sa 13 stepeni, a najtoplije u Negotinu i Loznici i Beogradu sa trenutnih 16 stepeni. Dakle, pred nama je pretežno oblačan dan, temperatura će od danas biti u postepenom padu. U najtoplijem delu dana meteorolozi prognoziraju temperaturu od 19 stepeni na severozapadu do 25 stepeni, ali samo na krajnjem jugu Srbije. U Beogradu jutarnja oko 16, a maksimalna dnevna u glavnom gradu biće 21 stepen. U većem delu zemlje trenutno ne pada kiša, međutim, za svaki slučaj sa sobom ponesite kišobrane, jer meteorolozi tokom celog dana prognoziraju ili kišu ili kratkotrajne pljuskove. Pretežno oblačno vreme sa padavinama prognozira se i za naredna dva dana. U sredu se očekuju i osetno niže temperature, a kako kažu meteorolozi, od srede u višim planinskim predelima biće moguće i provejavanje slabog snega. Dragana.
Ana, hvala ti. Hvala i Silviji i Sanji. A ako i ovo jutro podelite sa nama, do 9 sati vidjet ćete čuti između ostalog. Jetra je najveći organ u čovekovom organizmu. Ima preko 200 funkcija, a saznajemo da li je baš zato treći najčešći uzrok smrti od karcinoma. Ko će ovih dana biti brži na njivama u okolini Drmna? Berači kukuruza ili divlje svinje? Šta će sve Srbije morati da promeni u poljoprivredi, energetici i zaštiti životne sredine u procesu pridruživanja Evropskoj uniji? Najavljujemo novi jutarnji program na drugom programu Radio Beograda na Tri vode, emisiju koja se realizuje iz tri studija – Beograda, Novog Sada i Niša. Srbija u četvrtak 6. oktobra nastavlja kvalifikacije za svetsko fudbalsko prvenstvo. Mogu li naši fudbaleri da pobede Moldaviju i Austriju? A čućete i Lenu Kovačević i njenu novu pesmu Pick Up.